našem studiju imamo pobednike samog takmičenja. Vladimir Ivanović, ovoga jutra naš gost. Vladimire, dobro jutro. Dobro jutro. Eto sad, završeno je takmičenje, pa da sumiramo utiske. Da li su se slegli utisci posle pobede? Ovde vidimo, vi ste bili pobednici i... Na 60. saboru, isto najbolji orkestar. Dobro. Guče, evo, pre svega da se predstavim, ja sam Vladimir Ivanović. Na 60. saboru trubač u Guči dobio sam kao drugi trubač i najbolji orkestar i najbolji veliki basista. Tri stručne nagrade, to je bilo 2021. A što bi se reklo, 2022. drugi orkestar. A evo, hvala Bogu, i ove godine smo dobili najbolji orkestar po stručnom žiru i bili smo jako ubedljivi da smo baš napravili jake aranžmane. Tu su ove nagrade naše koje smo pobedili, da smo 2019. dobili nagrade do 2023. godine. Svake godine smo prvi. Ali ja mogu da se zahvalim prvo ovim orkestrove, predivno moj orkestar, orkestar Vladimir Ivanović. Jel mogu da kažem da su stvarno ljudi zaslužili jedan veliki pohvale, jer oni sviraju nove aranžmane i mora da priznam da ove godine su se svirale naše 4 aranžmane na takmičenje od prošle godine koje smo radili. Stvarno, svaka vam čast. Mi ćemo imati priliku svakako posle i da čujemo nešto. Da čujemo najbolji orkestar, tako je. Tako je. Jer nije lako pobediti na saboru trubaču u Guči. Mora puno. Šta je najveći izazov? A ja neko se takmiči po 40 godina pa nema ni jednu stručnu nagradu. A vi svake godine po jednu? A ja 9 godine, kako se takmičim, već imam 2 stručne nagrade. Svaka vam čast. A koji su vama bili najveći izazovi na samom takmičenju? Pa nema za mene izazov, zato što imam najbolji orkestar. Za nas nema favoriti. Jer su ovi momci za mene stvarno najjači. I mogu da kažem da imamo najjači aranžman. Prošle godine smo svirali pesmu između najjače ubedljivi aranžman i hvala žiriju što su odlučili da smo dobili najbolji orkestar. Ne može svake godine biti najbolji zato što sam ja 30 godina, ali mogu samo da kažem da svake godine možda čuju aranžmane nove, zato što imam najbolji orkestar i 7 puta pobednik moj Mrvica Aleksandar Jović, koji je 7 puta pobednik veliki basista na saboru trubač. On je već iz majstora i još prešao preko majstora. On je već majstor trube. Čekajte, jeste sad osvojili samo nagradu za najbolji orkestar ili ste još nešto osvojili ove godine? Ja sam ove godine osvojio najbolji orkestar Srbije i ja i moj brat rođeni prvi, evo ga, evo, i on je osvojio za najbolji tenoristi. Dobro. Da to nije tako lako. To je bilo sa juga Srbije, sa zapadne Srbije, koji su najbolji orkestri, 16 orkestra smo se sastavili, takmičili smo se. I ti pobediš te orkestre da budeš najbolji između njih, budeš, ima tu da razlikujemo, znači ima najbolji trubač, zlatna truba. Zlatna truba da deluje SMS. Prva truba, to ti je najbolji trubač kao pojedinka. A da ja razjasnim ko sam ja kao najbolji orkestar. Ja sam najbolji od mene kao šef orkestar, pa cel orkestar moj je najbolji. To je pobednik Dragačevskog sabora trubaču u Guči. Tako su i preglasili. Svaka vam čast. Pa dobro, vi ste išli sa tom idejom, sa tim ciljem da ste vi pobednici. Pa ja sam došao... Vi ste znali to? Kad je bila Guča, pre 15 dana smo došli ovde da najavimo sabor trubaču. Ja sam obećao ako budem pobedio da ću da dođem sa pobedom. Jer ja nisam otišao tamo da budem učesnik. Ja sam otišao tamo da se takmičim i mora da kažem i da se pohvalim što se tiče organizacije Sabora trubača i Sky muziku, da je to bilo jedna organizacija, jedna velika pohvala od mene Vladimira Ivanovića, da im kažem svaka čast i predsjedniku Doloviću svaka čast na organizaciju, na poštovanje, na dočeku. I mogu da kažem da ove godine nešto sam ja pobednik. Ja mislim da slažem se sa komentara i vidim po kolegama da smo bili najbolji i svi koji su pobedili Zlatna truba i Prva truba i najbolji orkestar, to je bilo zasluženo i svi znaju da ja radim nove aranžmane i da imam najbolji orkestar i uvek ću imati najbolji orkestar. Meni treba još jedna nagrada da ja postanem majstor trube Srbije i onda nemam pravo više na takmiče za 9 godine. Zato kažem, neko se takmiči 20... Pa... Ja kažem, mogu da sačekam, nije nikakav problem. Ako budem sljedeću godinu svirao kao i ove godine, što ne bi? To ne bi. Pa
Pa naravno. I moj brat ima isto dve nagrade. Nego da ostavite možda za kasnije u nekim narednim godinama da osvojite to. Nije bitno samo biti pobednik, bitno je biti samo učesnik u tom drgaču. Pa jeste, čast je pre svega i to. Nas je Guča podigla i napravila da imamo mi posta. Ja radim u Beogradu isključivo, evo to ja ću da kažem svima, celom Srbiju, ali isključivo orkestar Vladimir Ivanović je od petka, subota, nedelja, svaki vikend je u Beogradu. Mi držimo Beograd, našu tradiciju, ne jurimo koncerte, ne jurimo festivale preko Evrope. Da kažem iskreno, najviše parac, najviše novac mi kao za nas je najbolja Srbija. I ja to držim i ova srpska truba će uvijek svirati, što se kaže, svire trubo, svirala dugo. Vi ste rekli da ste nastupali sa četiri vaša aranžmana. Da. Da li postoji neka pesma koja je vas opisao, koja je karakteristična, koju vi stalno svirate, koja je karakteristična nekako za vas, koja je vaš zaštitni znak? Pa vidi, za mene ima neke dobre pesme, eto, ja ću sad iskren da budem. Na takmiču ne smije da se svira ove nove pesme sad koje izlaze od pevača, mora se svira pesma izvorna. I to po našu vranjanski sa jug melos. Dosta na takmiču je bilo koji su svirali neizvorno i svirali su nerazumljive pesme. Mora da kažem da se spodim sa žirima da su svirali neke skale, ne znam i ja, ali ja se pitam sad sebe šta sviraju. Ali eto, ja sam svirao Pira Velo Mile Plišeno Šeširi. To je jedna čuvana izborna pesma, romska pesma. Ja držim tradicionalno koje se traži na takmičenju, a ne mogu da sviram sad. Ja svaka čas, ja najviše volim Puknu zore, da meni sviraju trubači. Ja bih volio tu pesmu, ali ja žalost, ne mogu da sviram tu pesmu zato što ne može žiri to doceniti. Ali ja već imam za sljedeću godinu, evo ja sam pobedio, i za sljedeću godinu već imam pesmu koju ću da sviram. I radi se aranžman za 2025. Eto sad, pukni zvora se. Ja kažem kolegama, moram malo da nauču, odmah, znači ako se bude, mi ne možemo svi da pobedimo 16 orkestra. Mora neko, ja prošle godine nisam pobedio, ali sam stavio nešto u mozgu da moram da... Da ćete ove godine biti pobednici. Ne, da mora da vežbam, da trud, da napravim sebi trud i mom orkestru novi aranžmane i taj koji najbolje osvira i koji ima najbolje aranžmane i koji ima dušu, ako imaš ti dušu, prema ovu trubu što kaže moj brat Marko Marković, ako ja tebi dajem dušu, ti ćeš njoj da daš dušu. Da izađe taj ton. Kako je lepo rečeno. A je li u stvari najbitnije to da vi volite zapravo to što radite i da radite sve nekako i srcem i dušom, da je to ključ i uspeha i pobede na ovakvim takmičenjima? Jeste, da. Pa kako da nije? Znači, ja od 2017. sam počeo da pobedim, a učesnik sam od 2015. Kako nastupujem? Ja od 2015. do 2017. nijednu nagradu nisam dobio. Ja sam uvijek bio na pozornici kad gledamo, svako gleda da pobedi. A kad se završi takmičenje, ja odmah odemo da proslavimo tu nagradu zajedno sa mojim kolegama. Jer ne možemo svi da pobedimo. Jer 63 godine postoji sabor. Ne možemo mi svake godine da postavimo pobednici. O ja kažem, ako želi neki orkestar koji već se takmičuju dugo i želu da pobedu, morate od danas da uzmete pesme i da vežbate trube i da malo se znojite, kao ja i moj orkestar koji smo napravili aranžmane za ovu godinu, od prošle godine. Evo, mi smo već izabrali, mogu javno da kažem koju pesmu sviram sljedeću godinu. Aj, recite nam, to je suziva ili... Ja ću javno da kažem, sljedeće godine sviram Devla Devla. Devla, devla. Znači, od ovog trenutak se ukrenuo aranžman, idem za prvu trubu, jer ne želim da uzimam druge trube, sa osim prvu trubu da izađem u majstore. I svirat ću za prvu trubu, ja kao sam da se borim za prvu trubu, jer sam osvojio dva orkestra, mislim da je bi realno bilo da bude prva truba majstorska i da budemo majstora trube gde mi je mesto tamo. Ali ja kažem opet, 9 godina se takmičim, za 9 godina osvojiti svake ove nagrade ovde što vidite, to nije lako. Ali ja moram prvo stvarno opet da se zahvalim, da nije ove momke ovde pored mene, orkestar Vladimir Ivanović, i ovaj dečko Aleksandar Ivanović, on je prošlogodišnji pobednik bubnjara. Ovo je prošlogodišnji najbolji basista, Oliver Ivanović. I opet ove godine su pobednici, Oliver Ivanović. Jer mi smo ti, taj orkestar je pobednik uvek i najviše posao imamo i uvek držimo, taj orkestar ne menjamo članove.
Ovi momci sviraju sa mnom 4-5 godina, 5 godina kako sviraju sa mnom u orkestru. Svaka čast. Kod nas nema to, menja se, znači. Držimo pravila guča, držimo pravac. Eto, imamo posta, hvala Bogu, radimo korektno, radimo, ovi momci su tu da podržavaju mene kao šef orkestra. A ja sam njih da podržim, jer ja njima se zaklonim. Ne mogu ja sam na bini da izađem da osvojim tu nagradu. Ja kažem hvala momci što ste me podržili da osvojim nagradu. Naravno. I to ne može da se oduži. Ja to opet... je ceo tim. Ali nije lako. Evo, sad ove godine je bilo dosta jaka konkurencija, mogu da kažem. I da nije bilo lako žiriju da odlučuju ko je najbolji. Ali ja sam se spremao od prošle godine za ovu godinu. Da bi bio najbolji. Pa dobro. Ali nisam sumnio u sebe. Ja sam dok nisam osvirao i dok nisam odradio to što sam teo da odradim, taj nastup kad sam nastupio i kad sam odradio i odmah sam rekao sebi da mogu da očekujem nešto. Dok ne osviraš i dok ne bude to, to su usne, to su federi, ne znam se šta će da bude tih 7 minuta. Ali hvala Bogu, to je sve prošlo u odličnom periodu. Najboljim za vas. Vladimire, vi govorite da je vaš orkestar najbolji. Ja verujem vam. Ja verujem u to, ali ja želim da čujem to. Jel može tako? Može. Evo i samo i ovo da najavim. Da ja nisam neki koji postojim od 9 godine šef orkestra. Ja sam nasledstvo od porodice. 150 godina se svira. Moj pokojni deda je bio šef orkestra, čuvani trubač Duško Ivanović, koji je bio jedan najjači trubač na jugu Srbije. Je bio šef orkestar kao ja. Onda je nasledio moj otac, evo ga nek digne ruku, Nebojša Ivanović, koji je radio za celu ekstradu muziku, za svih pevača muziku, to je on, pa sam ja uzeo nasledstvo. Ali ja sam preuzeo takmičenje tako da mi se sviđa takmičenje i volim da se takmičim. I to je eto, ono što vas ispunjao. I meni se želi ispuniti. Ja sam dva najbolja orkestra. I ispunjao vam se više puta. Pa, mislim da ne može svako usvojiti. Svakako. Ja vam čestitam na tome. Hvala još Hoćemo jednom. Hoćemo da čujemo nešto. Hoćemo. Ajde. Hvala.